odlučio sam se tako jer ovde je sloboda. U Pirot nemate slobodu. Ili sa ženama ima da se svađaš, ili sa decom, ili s komšiluk, ili s miliciju, ili sa nekoga, uvek nekom se nađe da... Ona ne bira, ona dođe i tu, u pećinu. I šta onda? A i mi seljaci, mi smo malo ostali seljaci. Ko će nama da pomogne posle? Tamo što sam zaradio, ja sam to ostavio humano u tri mosta. To sam ostavio građanima. Jer para kao para je prokleta, para kvari ljude. Većinom čoveka ne može da pokvari ništa osim paru.